Ja dobijam batine jedanput, 2 puta na dan. Ja dobijam kaišom i boli. Ja dobijam batine prutom i puno su jake. Ja dobivam batine varijačom i boli me se. Ja dobijam batine prutom i ne bolim baš tako mnogo. Mene tuče mama i tuče me gde god stigne. Ko te tuče i po čemu? Tata me tuče i po guzici. Šta misliš, da li su batine neophodne? Pa, jesu. Zašto? Pa, kad deca ne mogu nešto da shvata, onda se malo mozak se prodrma i onda sve shvata. Sećaš li se ti nekih batina? Sećam se, kad sam polupao prozor. Jesi zaslužio batine tada? Jesam. Čime te tuku? Pa tuču neki put tata sa kaišem, neki put sa rukom, ali često me mama tuče sa onom kutličnom drvenom koja kuva ručak. I onda ona se polomi i onda mora kupiti novu. Šta ti misliš, da li je batina potrebna? Pa ja mislim da jeste. Ti voliš znači batine? Pa ja ne volim batine, ali batine su korisne za decu. Pa mene tata tuče zbog brata, a i zato što brljam sveske kad pišem. Misliš da je u pravu? Pa ja mislim da je on najčešće u pravu zato što ja stvarno brljam sveske.